Čačkalica. Remi, veoma poseban pacov, živeo je na tavanu jedne starice. Bio je poseban jer je želeo da postane kuvar i sprema ukusnu hranu koristeći najbolje sastojke. Ali nije mogao ni sa kim da priča o tome. Čak ga ni njegov otac Django, glava porodice, nije razumeo. Django je bio zadovoljan hranom koju su ljudi bacali u đubre, kao i svi ostali pacovi. Međutim, Remi je imao istančan ukus i obožavao je da zaviruje u začine u staričinoj kuhinji. Nažalost, jednog dana starica je spazila pacove koji su živjeli u njenom domu i izjurila ih naoružana kišobranom. Mogli su samo da spasavaju živu glavu i potraže novi dom. Ali Remi nije želeo da ode bez omiljenog kuvara, koji je napisao veliki šef kuhinje Gusto. Međutim, knjiga je bila preteška i to ga je usporavalo. Dok su svi ostali pacovi bežali, siroti Remi je ostao sam. Dugo je trčao i izgubio se, ostavši bez porodice i prijatelja. Ali baš tada se dogodilo nešto neverovatno. Gustova fotografija je oživela i progovorila s Remijem. Mali pacov imao je ceo život pred sobom, rekao je kuvar ohrabrujuće. Trebalo je samo da pogleda oko sebe. Remi je odlučio da posluša njegov savet, ali prvo je morao da ukrade neku hranu. Ti si kuvar, podsjetio ga izmaštani Gusto. Kuvari ne kradu, kuvari kuvaju. Remi je znao da je Gusto bio u pravu i uzbuđeno je shvatio da se nalazio tačno ispred restorana svog idola. Došao je u Pariz, dom najpoznatijih kuvara. Jedan stidljivi mladić upravo je počeo da radi u Gustovom restoranu. Zvao se Alfredo Linguini i poneo je sa sobom majčino pismo. Bio je ubeđen da će mu ono pomoći da dobije posao. Glavni kuvar Skinner nije ga čak ni pročitao, a Linguini je bio angažovan kao đubretar. Međutim, on je bio veoma smotan. Odmah je oborio lonac supe i pokušavao da ispravi grešku kuvajući novu supu od nasumičnih sastojaka. Remi, koji se greškom ušunjao u kuhinju i pokušavao da pobegne, nije mogao da veruje svojim očima. Ne pravi se tako supa. Remi, šta čekaš? Rekao je izmaštani Gusto, ohrabrujući malog pacova da popravi Linguinijev bućkuriš. Remi je prionuo na posao. Krišom je dodao prave sastojke u supu. Pomirisao je i... Da, sad je bila ukusna. Ali, nažalost, Linguini ga je primetio. Baš kao i Skinner. Remi je završio zatvoren u tegli, a glavni kuvar je vikao na mladića da se odmah otarasi pacova. Bio je ubeđen da je Linguini skuvao tu preukusnu supu i očekivao je od njega da to ponovi, inače bi se našao u nevolji. Trebalo je da ponovo skuva istu supu. Linguini nije imao pojma šta da radi. Dobit će otkaz ako to ne uradi kako treba, ali ja ne umem da kuvam. Ali ti umeš, uzviknuo je i zatražio pomoć od Remija. Pacov je klimnuo glavom, jer naravno da nije govorio jezik ljudi. Kako li će ovo izvesti? Čekaj, smislili su rešenje. Remi je skočio mladiću na glavu i vukao ga za kosu usmeravajući ga poput marionete. Posle dosta vežbe sledeći Remijeva uputstva, Linguini je uspevao da kuva. Umeo je da seče, meša i koristi začine, čak i vezanih očiju. A sledećeg dana... Čestitam, uspeo si da ponoviš svoje remek delo, kiselo je rekao Skinner, pošto je probao supu koju je mladić skuvao. Nije imao pojma da je za ukusno jelo bio zaslužan Remi, sakriven ispod Linguinijeve kuvarske kape. Skinner je nevoljno zatražio od kuvarice Colette da Linguinija nauči tajnama zanata. Tada je Skinner konačno pročitao pismo koje mu je Linguini doneo i otkrio da je Linguini bio Gustov sin. To je značilo da će mladić naslediti restoran. Želeći da zadrži restoran za sebe, Skinner je pokušao da sakrije istinu. Međutim, Linguini je ubrzo saznao da je Gustov naslednik i restoran je postao njegov. Prvo je otpustio Skinnera jer je pokušao da ga prevari. Zatim, ponašao se kao slavna ličnost i davao intervjue, dok je jadni Remi bio sakriven ispod kape. Svi su pričali o njegovom restoranu. Međutim, da li je hrana zaista bila tako ukusna kao što se govorilo? Anton Ego, čuveni restoranski kritičar, doneće konačni sud o tome. Linguini više nije bio onaj stidljivi mladić od ranije. Kada ga je Remi prejako povukao za kosu dok su kuvali, pobesneo je i skinuo kapu. Nije on marioneta, žalio se.
Skinner, koji je i dalje motrio na Lingvinija, otkrio je tajnu. Kuvar je zapravo bio pacov. Odlučio je da otme Remija kako bi ga upotrebio u sopstvenu korist. Ali nije računao na to da je Remi imao porodicu. Njegov otac Django ga je mnogo voleo i nikada ga ne bi ostavio u nevolji. Oslobodio ga je uz pomoć Emila, Remijevog starijeg brata. Remi je brzo poput munje požurio u restoran kako bi pomogao Lingviniju, ali Colette i ostali kuvari su ga videli i ostali zapanjeni. Dakle, sve ovo vreme je pacov bio glavni kuvar. Povređeni i razočarani, otišli su iz restorana u trenutku kada je bilo mnogo gostiju, uključujući i veoma strogog kritičara Antona Egoa. Remi i Lingvini nisu mogli sve sami, ali mi smo porodica, uzviknuo je Django, ulećući sa ostalim pacovima u restoran. Samo nam reci šta treba da radimo i bit će obavljeno. I svi zajedno su prionuli na posao. Kad, eto još jednog iznenađenja, Colette se predomislila i vratila u kuhinju, jer joj je bilo stalo do Lingvinija, a i bila je ubeđena da pacov može biti odličan kuvar. Ona i Remi su prelistavali Gusteauov kuvar i odlučili da naprave mućkalicu, jelo od povrća. Došao je trenutak istine. Anton Ego je okusio jelo i ostao bez teksta. Smatrao je da je apsolutno izvrsno. Sve je bilo kao u snu. Vrhunski parijski restoranski kritičar bio je oduševljen njihovim jelom. To je za Remija bila najbolja nagrada koju je mogao da dobije. Bio je podjednako oduševljen jer je otvorio sopstveni restoran u kom je uvek bila gužva. Colette mu je pomagala u kuhinji, Lingvini je radio kao konobar, a Remijev otac Django je isprobavao poslastice. Gusteau je bio u pravu. Taj posebni mali pacov stvarno je znao da kuva. Konačno je postao pravi šef kuhinje.